Drvored breza i ukrasno bilje sada ulepšavaju dvorište škole u Majuru i to zahvaljujući Željku Saviću koji je ovu ideju predložio upravi škole. Nadam se samo da će i drugi roditelji uvidjeti neke stvari da mogu malim svojim doprinosom da pomognu da se ulepša okolina u kojoj naša deca žive. I da ovim ih putem pozivam da bilo kakav način, kako god mogu, da pomognu našoj deci. Akciju je sproveo gradski pokret Zeleni koji je već više puta ozelenjavao gradske površine kako bi podstakao i drugi da razmišljaju o životnoj sredini. Mi ovom akcijom šaljemo snažnu ekološku i edukativnu poruku, ali i poruku svim stanovnicima Majura i opštine Šabac da će Zeleni biti uvek uz njih kada na red dođu zahtevi za rešavanje i drugih infrastrukturnih i komunalnih problema. Učenici su otišli i korak dalje pa su kroz improvizaciju pokazali svoje znanje o ovoj temi. Najlepše izgledam u nijansama plave i zelene boje. Zato me zovu plava ili smaragdna planeta. To sam u stvari ja. Čuli smo da ste druželjubivi, da volite društvo. Recite nam još neku svoju osobinu. Jedna od mojih osobina je i da često menjam raspoloženje. Ljudi to zovu menjanje godišnjih doba. Zeleni se ne zaustavljaju ovdje jer svaka akcija podstiče na razmišljanje, a njeno sprovođenje donosi dobro društvenoj zajednici.